Evo, dakle, Sofija, večeras ovdje dobar povod da se družimo, da se vidimo. Reci mi generalno kakvi su tvoji utisci i vidim da si i ti u belom, dakle, večeras svi u belom. Pa, ispostavili smo dade raskod. Da. Moji utisci, možda me pitaš posle, za sada sam jako uzbuđena i znam da će biti kvalitetne muzike i jednoče. Da. Jesi gledala sinoć prvo večer? Jesi imala prilike da ispratiš? Jesam malo, ali kako sam sve mlađa i mlađa, više sam privržena ovim mlađim generacijama i više slušam njih. Pa dobro, slušaj, ti kažem, to i nije tako loše. Ni malo. Mnogo je komentara raznih povodom sinoćnog prvog tog polufinalnog, da kažemo, te prve polufinalne večeri, nisu baš bili komentari toliko wow. Dakle, dosta kritika, dosta nezadovoljstva, kažu loša organizacija. Jesi ispratila malo šta su ljudi pisali? Ja nisam, stvarno, ja sam bukvalno 10 minuta pogledala TV i to bi bilo to. Tako da bilo bi jako degutantno da komentarišem, pogotovo negativno. Danas sam ovdje i danas mislim da će biti sve u najbolje. Jeste, ali imamo prilike večeras da vidimo i neke u crnoj kombinaciji. Šta misliš, da li to pokušavaju tebe, pa i slične tebi, da bace u senku možda? Ma ne, ja sam se toliko namučila da nađem bijelu kombinaciju, tako da ih podržavam i mislim da, izvinjavam se, da dres kod treba da se ukine za sljedeću godinu. Ili da se organizuje let da. I onda ćemo biti svi mnogo lagodniji. Da. Šta se dešava, recimo, po pitanju posla? Krenula si u igru sudbine, je li tako sad? Da, da, kreće još malo, od subote ili od nedelje, kreće u emitovanju moje epizode. Radujem se tamo, opet sam nešto potpuno drugačije, nešto što verovatno ljudi ne očekuju od mene, pogotovo ne posle cece, tako da vidjet ćemo šta će se desiti. Odlično, super. Hvala najljepše. Hvala ti. Hvala.